mog današnjeg gosta kažu da je čovek koji je umeo da leti. Nenad Stekić, novi svedok istorije. Pa evo, pre nego što je naučio da leti, Nenad Stekić se rodio u Beogradu i to je ono što volimo da pokrenemo ove emisije. Prisetimo se onih najranijih dana, vaših možda prvih koraka i prvi susreti sa sportom, loptom, Beogradom u to vreme. Pa ja sam rođen 1951. godine u Beogradu, na Banovom brdu, tu sam živeo, u nekoj Ljaškoj ulici i tako dalje. Ubedljivo se sećam samo toga da smo igrali neke krpenjače i lopte na ulici i da po jedno 7-8 sati nije prolazio ni jedan automobil, niti autobus i tako dalje. Tako da su to prvi dani vezani za neki onako sport. Igrali smo normalno klikere, klisi, to su sportovi koji smo mi onda upražnjavali. A onda iznenada se pojavilo i Evropsko prvenstvo u atletici 62. Ja sam imao negde 11 godina i onda nas je škola vodila organizovana da gledamo atletiku, da se učimo šta je to atletika. I ja sam prvi put vidio onda legendarnog skakača u visu Rusa, Valerija Brumela. On je bio svetski rekorder u skoku vis i najbolji sportista sveta. Oni su skakali tada na šljaci i imao je rezultat negde 2.29. To je bilo, ne zamislio, fantastično. I to je bila neka moje prvo opredeljenje, moja prva ljubav u atletici, skoku vis. I ja sam onda pokušavao da zajedno sa mojim drugarima ispred kuće, a tamo se neki maksi ili kako se zvala, ona samo posluga gradila, pa je bilo nešto peska. Tad, možda neki centroprom. Centroprom, tako je, bravo. I onda smo mi zategli neku uzicu i onda smo skakali u taj pesak onako sa strane, jer onda nije bilo tih strunjača za skoku vis na leđe i tako dalje. I onda su ovi uočili da ja baš dosta odskačem od mojih drugara i da imam odličan odraz. I pošto su u tom periodu već dvojica nekih braća Petrović i blizanci, oni trenirali kod mog trenera u Crnoj zvezdi, jedan je skoku vis, a drugi je prepone, oni su mi rekli trebao im je nosač za torbe, a ovako kad su me pogledali, procenili su da ovaj mali dobro skače, talentovan je, ali još voli nosač. A međutim, ja, pošto sam bio zaljubljen u zvezdu, odmah sam pristao da budem glavni nosač i da idem na trening. I oni su rekli, ajde, to ti je jedini uslov da nosiš torbu, a mi ćemo te upoznamo sa našim trenerom i da te on testira. Kao kedi u golfu, tako je, baš tako. I onda sam ja došao na stadion, odnosno stadion onda nije ni postoje 61. druge godine kad je bilo to. I to je bilo kod hrama Svetog Save sada. I sad je na tom mjestu Narodna biblioteka. I tu sam prvi put ja istestirao se i trener bio oduševljen. Međutim, onako je škrt na rečima bio, pa kao mali nisi loš, ajde kao dođi i tako sam ja krenuo. Ali ti ozbiljni, da kažem, uslovi naspram onog peska dečačkog, pretpostavljam da je sada sve delovalo daleko ozbiljnije. Pa daleko ozbiljnije, samim tim što sam vidio i pored sebe momke i devojke koji su imali zvezdine dresove, zvezdine trenerke sa grbom. To je za mene bilo nezamislivo i ja vidio. I sećam se detalja kad sam prvi put posle 6 meseci dobio i ja zvezdinu trenerku sa grbom. Ja celu noć nisam spavao, pa ujutru izađem ispred svoje zgrade, pa šetam malo da me vide. Glavni ulici. Da. Čudno je malo, s obzirom da dečake obično u to vreme interesuje fudbal. Sad možda košarka i nije bila toliko popularna, mada je bilo značajnih imena i u to vreme, pogotovo u Beogradu. A s obzirom da ste odrasli ovde, verujem da se i tada znalo, slušalo se na radiju i različiti prenosi su bili. Ko je bio od fudbalera i kako je moguće da vas nije povukao fudbal? Pa normalno, svi smo igrali fudbal, to je kao dobar dan bilo, to je sasvim normalno. I moji ljubimci su bili onda Šeki i bio je Vladimir Beara, čak njegovi rođaci su stanovali veoma blizu nas i onda to su idoli, ali za nas su bili nedostižni i neshvatljivi onda. Jer su od mene bili stariji 15-20 godina, onda su oni bili neviđene zvezde. Međutim, verovatno sam ja tom nekom slučajnošću, znači ja nisam bio proizvod nekog sistema, pa da je to ovako, onako, pa da su me pronašli ovde.
Jedini proizvod sistema sam ja u tom smislu što sam ja živeo, pošto mi je otac Živojin bio dopisnik Radio Beograda iz Moskve, pa sam živeo tamo 3 godine. I onda sam u školi tamo malo skakao i Rusi su odmah snimili. Onda su me pratili i rekli ovaj ima odličan odraz, može da bude dobar skakač u visi. I onda sam ja nastupao za tu, to je bio drugi razred osnovne škole i tako dalje. Tako da su prvi počeci da sam se ja malo zarazio sa atletikom u Rusiji. Ipak su vezani za zemlju koja je proizvodila sjajne. Imali su fenomenalne atletičari, bili stvarno u tom sportu među najboljim u svijetu. S obzirom da ste videli u tom periodu i tu razliku u sistemu školstva, pretpostavljam da se tamo dosta forsirao i sport. Ovdje kod nas je nekako bilo sve bazično i za svu decu. Tako je, kod nas je sve bilo bazično, a oni su imali, ajde da kažemo, taj sistem rane detekcije. Odmah su pronalazili ko je za šta talentovan. Ne može da se desi da vi pronađete nekog u 16-17 godina i jao vidi ovaj što je dobar talent. Kod njih je to već u 6., 7. godini, u 8., 10. maksimalno već je opredeljeno šta. A da ne kažemo još plus za istočnu Nemačku, gde su oni već sa 7 godina pravili biopsije mišića pionirima i onda rekli, dečko, nemoj da treniraš, on zaljubljen bio u veslanje ili ti imaš... Ili u košarku pa nema predispozicije da poradi. Nemaš ovo. Ne, on mu kaže, ti si za te i te sportove i možeš da treniraš samo te sportove. Tako da to su već malo, ajde kažem, ozbiljniji prilazi čitavom sistemu sportu. Je li vam bilo neobično kada ste ovdje bili u školi i tako se to grupno trčalo, sve se to radilo nekako? Pa bilo mi je neobično. Normalno iz onog malog nekog reda, onakog ruskog, gdje se znalo šta je šta drugo. Tamo je škola se zvala broj 136. Znači da ih ima hiljade, čim oni idu po brojima, nemaju valjda toliko imena, a naše su bili, ja sam bio u Josip Pančić, na primjer, i tako dalje. I onda tu su već uočljive startne neke razlike između škola, onda sisteme u sportu, praćenje. Kod nas je to bilo uglavnom... U školama zapravo i nije bilo neke klasične atletike. Morali ste jedino da odete na stadion. Ja sam imao sreću. Sad tu se pojavljuju te neke slučajnosti što su opredelile meni da odem u taj sport. Mi u gradskom, u školi, u onom dvorištu, imali smo skakalište za skok u dalje. Jedno u milion škola da se neko napravi skakalište. I onda sam ja dolazio, pa počinje ujutru u 8 sati škole. Ja dođem u 7, pa s ovim, ajde, mi se tu nešto nadmećemo. Međutim, ja počeo da odskačem stravično i u 3., 4. ja maltene da preskočim ceo onaj bazen. Skočim i doskočim do kraja bazena, hoću da ispadnem. Ukao, stekao, vidi ga. A mene su zvali, pošto ja imao brata, on je bio veliki Rus, a ja mali Rus. Kaže, vidi mali Rus, kaže, preskočio je jamu tamo. I onda smo u toj jami organizovali skok u vis i skok u dalje. Tako to su prvi moji, ajde da kažem, atletski začeci. Skok u vis, eto, rekli ste jedno vreme da vam je to bilo onako intrigantno i zanimljivo, ali ste na kraju prešli u skok u dalje. Jeste, ja sam imao silom priliku ili verovatno sudbina nekoga to vodi tamo gde treba da budete. I ja sam bio prvak Srbije i Jugoslavije, rekorder u skoku u vis. I sa 17 godina ja sam povredio ovde patelu, znači koleno. I lekari na Banjici mi rekli 6 meseci ne smeš ni jedan skok da napraviš. I onda u tih 6 meseci ja sam nešto trčkaro lagano, pravio neke treninge. I profesor iz fizičkog u gimnaziji me pozvao i rekao, ajde, da li možda napraviš jedan skoku daj za školu, nemamo nikoga, trebali mi bodovi i tako. Ja kažem, pa ne mogu, imam povređeno koleno. Pa kao, dobro, samo jednom. I nekako me nagovori, ja konsultujem trenera, pa kaže, ajde, probaj ako te ne boli. I ja se stvarno zaletim i skočim neki 6.77, to je bilo neshvatljivo onda. I vidim, nije me zabolilo i koleno. I
Onda ja pritreniram, pa već na sljedećem takmičenju ja skočim 7.07, rekord Jugoslavije, i onda tako se moja sudbina odredile prema skoku daljka u mojej krajnjoj disciplini. Ali eto, što je zanimljivo kada pričamo o tome koliki su vaši uspesi, vezani su za površinu nekadašnje Jugoslavije. Dakle, to je nešto što prevazilazi sve one koji su veliki u Srbiji samo bili. Tako da, eto, malo da približimo i to vreme stare Jugoslavije. Pa neko, ja sam zaljubljenik u tu staru Jugoslaviju, mislim, to ne krijem. Svi moji uspesi, sva velika radovanja, tugovanja vezani su za tu zemlju. U toj zemlji sam rođen, ostvario svoje najveće uspehe i sasvim je prirodno, mislim, da čovjek ima i takve osjećaje i takve memorije i sve to prema toj zemlji u kojoj je nastupao. Drugo, to je bila jedna ozbiljna zemlja priznata u svetu. Koliko je bilo 6 republika, evo desno, pasoš crveni s kojim si prolazio gde god hoćeš, imao si maksimalnu bezbednost. Pa ja znam, na prvenstvu Jugoslavije, kad treba nastupa na prvenstvu Srbije, ja sam uvek izmišljao, ajde, povređen sam, neću, jer mi je bilo malo takmičenje, sitno. Jugoslavija je bila ozbiljna, 20 miliona stanovnika, ozbiljna tvorevina za nas. I tako da iz tog perioda ja vučem neke fine i lepe uspomene. Je li to bilo i takmičenje kada se ide u Sloveniju, pa kada se ide u Hrvatsku padruženje? Tako je, mi smo prvi put išli na pripreme u Sloveniju, u Celje, Dom Žale, Ljubljanu, pa onda išli u Hrvatsku, Kumurovec tamo, pa posle ajmo do Skoplja, dole imali smo isto pripremu u Skoplju, pa onda u Splitu na moru, pa tako, bilo je fantastično, mislim, tako da ja stvarno sa zadovoljstvom se sećam svega toga. Jeste, i biti prvak ili nosilac velike titule u to vreme je ipak značilo. Znači, jeste. Mislim, u odnosu na prvaka Republike, to je bila razlika ogromna. Ili kad se okuplja reprezentacija Jugoslavije. I to je bio jedan poseban moment. Kako da nije, kako da nije. Pa onda gledate ko je ko došao iz kojih republika. Drugo, onda mi nismo ni znali da li po prezimenu ono ko je ko veroispovesti nacionalno. Niti nas interesovali, međutim, imali smo neko zajedništvo koje je stvarno i ta neka pozitivna energija koja je postojala u tom našem i nacionalnom timu, tako da... Jeste pratili onda, kada trenirate, šta su radili vaši vršnjaci ili kolege, da kažemo, u Hrvatskoj, u Sloveniji, za reprezentaciju se ipak borilo i mnogo je bilo teže ući, ali i teže ispasti, je li tako? Jeste. Jer ko uspe da uđe u reprezentaciju Jugoslavije, to je bilo već dostignuće. Jer biti prvak Republike je daleko niže dostignuće. Tako da je to bilo stvar već nekog prestiža. Kad kažeš da si ti kao reprezentativac Jugoslavije, to već nešto znači. Republički reprezentativac ne zarezujete niko, tako da vam je jasno o čemu se radi. A sad imamo tu priču, da imamo tih republika, malih državica, latifundija i tako dalje, a nemate ono što je nekad bilo jako. A dobro, to je takva sudbina. Ko vam je bio možda najveći takmac iz Slovenije? S kim ste stalno volili da upoređujete rezultate? Da, pa ja sam imao najvećeg takmica iz Hrvatske, zvao se Miljenko Rak. On je Riječanin, tamo se rodio, pa je posle prešao i nastupao za Crvenu zvezdu. Tu smo se upoznali i on je bio stariji od mene, ali bio je dovoljno stariji od mene da može da me vuče i da ja... 4 godine je bio stariji od mene i ja sam onda kao junior strahovito napredovao jer sam jurio njega da pobedim. Jurio i on mi je, mislim da mi je jedan od najvećih uspeha bio taj što sam uspeo da pobedim Miljenka Raka koji je bio onda neprikosnoven i koji je bio prvak Balkana, skočio tih 7.99. Falio mu je 1 cm do 8 metara i jadnik nije nikad uspeo da to ostvari, a to je mislio bi možeš svaki dan. Da, i to je ono što mnogi kada gledaju skoku dalj pomisle, ma to je sad vrlo jednostavno. Međutim, verujemo da trenažni proces nije bio ni malo jednostavan, pogotovo što pričamo o sportu koji nije masovno bio popularan. Pa pretpostavljam da sve što ste uradili, uradili ste sami uz pomoć trenera. Jeste. Mislim, fantastično znanje i entuzijazam moga trenera koji je... ajde kažem, živeo jedno 20 godina ispred i takav
takav je bio, proučavao mnogo i tako, vizionar. On je nekad se bavio atletikom, ali nije imao rezultate, ali imao viziju šta treba uraditi, a ja sam se pojavio taj koji to može da ostvari tu njegovu viziju. I on je sa fantastičnim treningom, jer svi koji su analizirali moje treninge videli su da po količini treninga ja najmanje od svih mojih takmaca svetskih treniram, postižem najbolje rezultate. E, to je ta bila njegova kombinacija osmišljavanja tih vežbi i tako dalje. Jer on je smatrao da ubistvenim treningom vi ubijate i organizam i sve. Kivu i mišiće. Tako je. A kaže, njemu je bila uvek fiks ideja koji sam ja prihvatio da kaže, pa pogledaj mačku, nek ti ona bude idol. Uvek je onako, ili lava, uvek je gepard, lenj, onako, ali u sekundi kad eksplodira, on ide 300 na sat. A, tako je L'Ekip opisao vas, je tako? Fantastična eksplozivnost, nije to slučajno bilo. A to sa L'Ekipom, oni su pravili tu analizu 10 najboljih svetskih daljaša i u čemu je tajna, ko je tu najbolji i tako dalje. I onda su... Sećam se tog naslova, doduše ne govorim francuski, Stekić le most eksplosiv, kao Stekić je najeksplozivniji. Tu je bila ta moja tajna i na koji način sam ja uspevao da pobedim i ove američke crnce i ruse i tako dalje, istočne Nemce, baš u toj eksplozivnosti. E, trener je uspeo sa tim svojim specijalnim vežbama da očuva to moje glavno oružje. Znači, nije besomučno dodavao samo snagu, jer sa tim dodavanjem snage on bi faktički ubio tu eksplozivnost koja je bila moje osnovno oružje. On je to razgraničio oko sebe i samo je gađio da taj... Elastičnost na uštrb snage, što je verovatno bilo sjajno. Danas kada pričamo o različitim sportovima, često se tu provlači moment novca. Zanima me kako je to bilo u vaše vreme i mnogi će reći, aha, ma nisam nastavio time da se bavim, tu nema novca. Međutim, verujem da ste vi, osim sprinterica, pretpostavljam da je to jedino čime ste išli. Tako je, tako. Mislim, osnovna razlika je između današnjih momaka i nas koji smo nekad počeli neke druge sportove da volimo i da treniramo je u tome što oni mogu da gledaju te sportove kroz prizmu komercijale, para i tako dalje, a mi smo opredeljeni samo nekom vrstom ljubavi. Znači, sviđa mi se to zbog toga i toga što je na polju, što se takmičim sam, što sam i taj i taj. I znači onda nije motiv bio novac. Još atletika je bila svetska federacija, u samom nazivu ima amaterska, IAAF, International Amateur Athletics Association. I vi niste smeli da napravite reklamu od, na primjer, od 5 cm, dobili biste odmah doživotnu diskvalifikaciju. Ili javno da priznate da ste dobili $50 za nastup negde. Tako da je jednostavno to tada bilo tako vreme i da su ljudi to stvarno radili iz neke ljubavi, mada maksimalno profesionalno. Šta je bio vaš motiv? Da li se sećate? Verovatno to bila kiša i ružno vreme kada su treninzi bili. Tako je. I kad je padao sneg i kad je padala kiša, hladno, kad se loše osjećaš, polubolesan ti, ali ideš nešto. Verovatno je to taj neki moto da moram da pobedim samog sebe, jer ja sam i ceo moj životni moto je biti, ostati zabeležen u istoriji po nečemu ako mogu da skočim više nego što ikad neko skoči u našoj, ili našoj srpskoj istoriji, jugoslovenskoj, ili svetskoj. Na sreću, ja sam mogao i u svetskoj istoriji, pa kad sam skočio 8.45, to niko nije uspeo da u normalnim uslovima na nivou mora, niko u istoriji čovečanstva nije. Tako da je to neko veliko zadovoljstvo i to je ta motivacija koja vas tera da vi bez jednog dinara budete po 4-5 sati na treningu po kiši, po lošem vremenu, snegu i tako dalje. I to je ono što vas drži i u današnjim uslovima, verovatno bi rekli, ovo je lud ili mogao bi vidio, ono je... ne može da plati nove patike ili tako dalje. A često su ljudi išli i peške na trening. Tako je. Pošto sam živeo tamo u Lješkoj na Banovom brdu, onda sam ja peške dolazio dole do Radničke ulice i onda je tu bio tramvaj. Onda sednem na tramvaj, idem do sajma, onda kod gospodarske mehane tu siđem i onda peške prema hramu sad, da je hram, to je bio taj prvi stadion. Danas bi nekome to bio trening. Nekome je bio trening, međutim, to je meni
bilo sat vremena, sat i po da stigne tamo i u povratku isto sat i po. Međutim, to sve spadalo u, što kažu, u rok službe i nekako je to čovjek shvatio kao sasvim normalno. Malo što ste rekli kako vam je najveći izazov da pobedite sebe. Ko je taj ko uspe u nekom trenutku da vas malo izgura iz vaše te udobne zone, da pređete granicu? Da li su to samo izazovi koji stižu od onih koji su dosta uspješni u tome? Da li je to trener nekim rečenicama koje su bila okidač za ja mogu ovo bolje? Pa, sad ću vam reći, jedna od osnovnih stvari je taj kontakt sa trenerom. To su prve stvari gdje vi razmenjujete vaše pozitivne energije, usmeravate. Mi imamo zajednički cilj i to je ono što nas spaja. I trener i ja imamo zajednički cilj da napravimo taj rezultat koji će ostati zapisan u nekoj toj atletskoj istoriji. I to je ta prva veza iz koje se stvara jedna zajednička energija. Znači, mi guramo jednu stvar, jedan cilj sa dva motora. I to je ono što je uspjelo da izgure i ovu celu našu priču. E, to je kod ovih klubskih sportova malo teže, ima ih više, 15-20, a ovdje mi smo skoncentrisani nas dvoje ka jednom cilju guramo daleko lakše. I mislim da je to osnovni. A poslije već kad uđete u tu problematiku, kad uđete u odnose već konkurentske sa svojim rivalima, onda je to druga vrsta nadahnuća, tako je, energije koje vas vuče da budete bolji od nekoga za koga smatrate da je bolji, a on trenutno možda ima bolji rezultat i tako dalje. Pamtite li to jutro 75. u Montrealu? Pretpostavljam da je zanimljivo sve od trenutka kada ste ustali do rekorda pa i nakon toga. Pa ja sam se, ja sam imao neku čudnu priču tu vezanu za te moje famozne sprinterice u kojima sam ja skočio tamo. Dan ranije imali smo neki kontrolni trening na stadionu, jer ja obično tu prođem moj zalet da vidim da li je ok, da li je sve, kako duva vetar, šta, pa onda tu kalkulišemo, stavljamo, produžavamo, zalet skraćujemo i gledamo otprilike kako bi trebao da izvedem skok. I onda pre samog treninga ispred stadiona je bio neki ogromni Lincoln, na njemu Onitsuka Tiger, Japanci čuveni sa sprintericama i patikama, a pošto ove već moje bile izanđale, bilo je tako vreme, već dobijemo jedan par godišnje i onda je to već u raspadu bilo. Ja kažem treneru, jao, ajde da probamo da kupimo ove patike i Tigerice čuvene od ovih Japanaca. I ja dođem i izaberem neka dva para, jedne patike i jedne sprinterice i kažem treneru, jao, pogledaj kakvi su ove levo desno. Treneraca kaže, jesu dobro, ajde imamo pošto su tamo. I dođemo kod Japanca i koliko koštaju? Ne, kaže, ne koštaju za vas ništa, samo potpišli ste vi ovdje da ste uzeli. To su kao reklamne. Jao, ja sav srećan, levo, desno, odmah obuko. I isprobam na treningu, ja vidim, letim, bog te sad. Našlo, počinje čovjek da fantazira da li nije što su u sprintericama tim novim što sam ih uzeo, pa normalno da nije. Mislim, jedan od tih ajde detalja koji vas nekako daju vam neku čudnu snagu i osjećate da se nešto pozitivno desilo. Jedno sam vidio sam stvarno na onom tatanu tamo, leteo sam, zalet mi ide, fantastično sve. I onda sam spakovao se i došao u hotel. Normalno ono spavanje na pola koplja ili pola oka. Celu noć polu spavaš, polu razmišljaš, uvijek tamo ti se vrti šta će se desiti. Odgovornost velika, da. Tako je i tako. I onda ujutru buđenje, ja već sav onako napet, već našpanovan 100%. Idemo na lagani doručak i onda priprema, konsultacije, šta će, majmo prepodne jedan lagani onako trening, te kako malo da se razbudi organizam. I onda počinjalo je u 17 časova moja disciplina. Već negde oko 2 sata ja spremam polako patike, čarape, gaćice, dres ovdje, prišivam ovdje broj moj pod kojim skačem i tako dalje. I onda u 3 sata, evo ga, autobus polazi na stadion. I mi pakujemo se i krećemo i sat vremena. Uglavnom je priprema za samo takmičenje trajala oko sat vremena. Znači, to su zagrevanje, trčanje, poskoci, stezanje, priprema na tom pomoćnom stadionu i onda 10-15 minuta ranije ulazimo na glavni stadion i onda tamo prvo nas u ovoj
kao se zove u slačionici, u samo stadion, ovi prozovu Stekić, Jugoslavija, aha, da vidimo, ok, može, tu je, štiklira vas, i onda budete tamo dok se svi skupe, nas je bilo valjda negde 18, i ovaj, ajde, kaže, izlazimo na stazu, izašli na stazu i kaže, ajde, probni skokovi po rednom broju, tako da, i onda imam ja svoj broj, neki dalje je bio 505, kaže, skačite 12. I ja onda isprvan zalet vidim, nešto je mnogo sumnjivo, sve mi paše. I dođe red na mene da skočim, ja stanem, pogledam ono, a sad je detalj jedan, dan ranije kad sam bio na onom stadionu i probao taj zalet i te sprinterice, onaj tamo radnik što radi na sređivanju tog peska tamo, kaže, ej, kako vam ide? Pa ja kažem, preskočit ću vam ovu jamu kratkama. Oni imaju, Kanađani, jama je 8 metara, sama jama sa peskom, pa onda ima 1 metar, imate dakle daska. U Evropi je 2 metra. Pa mi kad skočiš preko 8, onda imaš još fore do kraja. A ovde kad skočiš, još naruče ja sa 8.45, tu si već na kraju ivicu, do pola metra, dok izbatiš noge, ti si na travi tamo. I ja kažem, izleteću vam ja, preskočit ću ovu celu jamu, on ovako, smeje se, radniki. I sutra ja prisetim se toga šta sam obećao ovom radniku, stanem prvi skok i krenem. I tako sam žustro krenuo nekako, osjećam da neku čudnu energiju. Mislim, to se verovatno, ajde da kažemo, nazovem je ta božanska energija koja se jedno pojavi u životu ili van se ne pojavi. I pogodio sam idealno i dasku i sve je bilo. I sad osjećam da ja letim, u samom letu osjećam da ne letim, jer već hiljade i hiljade skokova, znate dužinu leta, koliko dalje je to, 3,2 sekunde ili 3,5 sekundi, ti tri, tri desetine, osjetite još kako. Ja vidim, nešto mnogo letim, odužio, bup, dođem ja, padam na kraj jame i hoću stvarno da iskočim iz jame. I sad iskočio sam iz jame, pogledam, tu, ovo je dugačko, bok. Sad ja malo plašim se i da pomislim da je evropski rekord, da je najbolji skok u istoriji, levo, desno. I ovi sad objavljaju rezultat. U fitima, 27, nešto tamo. I sad za mene su španska sela i zove sve Evropljane. I sad ja ne smijem da se raduje. Da ne ispane, vidi ga, ovo je glupo. Skoči, ovo vidi, on se raduje. Pa onda čekam, opa, pa izađe, prebacili su fite u metre, 8.45. Ovdje svi gledaju onako, niko ne veruje šta je to. I sad opet ne smijem ja da se radujem, jer ne znam da li nije greška, možda su preračunali loše, znaš, ta fiti ovde. I vidim jedno 3-4 minuta i ja onako, ovi me gledaju što se ne rade, sumnjiv je. I kad posle 3-4 minuta ostalo 8-4-5, znači nisu promenili da je nešto greška. Međutim, ne radujem se ja još. A koji je sad sledeći razlog? Moram da odem do merača vetra da vidim da li je dozvoljen vetar. Jer do 2 metra vetar u leđa je dozvoljen i priznaje se rekord. Preko 2 metra 2.01 ne priznaje se. Imate ver. I odem tamo i vetar bilo je 1.60 i nešto dozvoljen. E, onda je erupcija krenula iz mene i ja sam onako skočio sav radosan, potrčao prema treneru, on je bio u prvom redu tamo. A pored njega sedao bivši evropski rekorder Rus Igor Teromestjan, koji je malo onako gledao ispod oka jer sam mu skinuo rekord pred njegovim očima. I to je ta jedna neka divna epizoda u mom sportskom životu. Postaviti rekord je radost, ali i velika odgovornost i možda i breme za svaki sledeći nastup. Gotovo je. Koliko vas je pratilo to? Pa to do kraja moje karijere uvek me to pratilo. Od tog trenutka više se nije priznavao nijedan rezultat ispod tih famoznih 8, 3, 4, levo, desno, ili ako nisi prvi. Pa kao, a, drugi je. A, to nije ništa. Međutim, pazite, tu su nijanse između mene i Amerikanaca, Rusa, to sve nijanse u pitanju. To je, ja sam otplovio najviše i zabeležio sam tu istorijsku daljinu, ali u nekim dnevnim okršajima tu može svako svakog da pobedi. To nije ništa nemoguće.
I međutim, taj tih 8.45 su mi stavili breme na leđa koje moraju da nosi celog života. Pretpostavljam da svaki naredni nastup više nije imao ni tu draž, ni prosto ovo što kažete, razočarenje na licima ljudi kada shvate da to nije ipak nešto što je moguće postići svakodnevno. Da li ste objašnjavali, da li ste se pravdali po znacima navoda svima koji su... Pa, na neki način sam i pokušavao da se pravdam pa sam u početku, pa sam uhvatio da to nema više nikakvog smisla, jer ljudi percipiraju to skroz na drugi način. Oni smatraju tih 8.45, to može skočiti svaki drugi dan i to što je ja, 8.45, ma to nije, a što nije niko skočio 20 godina, niko taj red, to nema veze. Tako da ljudi iz druge perspektive to gledaju. Onda sam ja to shvatio i onda sam prestao da im to objašnjam ili da se, ajde da kažem, onako vadim zašto nisam skočio sad 8.45, a možda sam bio spreman za 8.50. Ja sam imao, mislim da tada nisam bio u najboljoj formi u životu. Ja sam imao dva put bolju formu na univerzijadi u Mexico City-u. Kad sam nezvanično skočio, i to mi je, ajde da kažemo, neki nezvanični rezultat, najbolji u karijeri, 8.84. Ja sam ujutru u kvalifikacijama, kvalifikacijona norma je bila 7.90. I kad skočite to, onda ulazite u finale i sutradan u finalu skačete i tu je borba za medalje itd. I ja sam skočio u prvom skoku 8.20, međutim, nije mi izašao korak, pošto je to Mexico City da je čuveni Bob Beamon napravio 8.90, taj njegov svetski rekord, i onda sam video da je stvarno moguće skočiti tih 9 metara u tim uslovima. Jer 2,5 km, razređen vazduh, manja, velika nadmorska visina, jurite kao tane. I onda mi je, pitao sam ovoga sudiju koji mi je merio, on je izmerio 8.20, ali kaže, video sam odakle ste se odrazili, da li mogu da vam izmerim koliko vam je skok od mesta odraza. Ja kažem, da, veoma rado. I on mi povuku i tu sam video da je to skok bio od 8.84. I onda sam se ponadao, tu se skupili silni fotoreporteri, već videli da je visi svetski rekord u pitanju. Ja sam ih molio da skočim još jedan skok. Međutim, oni su rekli, po pravilima IAF-a, vi ne možete da skočite više od nje u kvalifikacijama. Čim ispunite normu, gotovo je, više ne možete ni jedan skok da napravite. I onda ništa, taj je ostalo da sutra u finalu pokušam da nadmašim sebe i da skočim. E sad, šta se dešava? U 4 sata je počelo takmičenje, u pola 4 je počeo da gruva neki strahovit pljusak i svi snovi o svetskom rekordu su otišli. Tako da u tom celom mozaiku i faktor sportske sreće je izuzetno značajan. Ali ovo što ste rekli, dakle, jako kratko traje taj skok, popravnog nema i to je ono što znate da samo još jednom da su vam dali. Znam, evo, to je bila ta prilika, međutim, ajde da kažemo, ili je to sportska sudbina i sportska sreća i nazovite to kako hoćete, međutim, nije mi se dalo da u tom trenutku kad se sve sklopilo, jer jednom u životu se sklapaju te kockice da možete napraviti svoj maksimum. Evo, pričali ste sad i o univerzijadi, bile su tu i mediteranske igre vrlo popularne tada. Dosta ste i putovali. Kako se to finansiralo tada? Da li uopšte postojao savez i koliko je bio uticajan i jak? I, mislim, cela organizacija puta do Mexico City-a nije ni malo? Nije, tako je. Mislim, ajde da kažemo, imali smo ozbiljnu državu Jugoslaviju koja je programski se opredelila i za atletiku i za postojali su i atletski savezi, i savezi fudbalski, košarki kao i sada i tako dalje. Međutim, imali smo tu Sovku Jugoslavije koja je u svojim programima tačno sve planove i programe pokušala da pokrije finansijski. To je tadašnja država mogla. Ona je sve planove koje smo mi predavali za pripreme, ona je to sortirala i rekla ovo može, ovo ne može, ovo može, ovo ne može. Međutim, više je bilo to što može. Danas ima više ne može, zato što je manjak para, manja država itd. I onda stvarno je to funkcionisalo izvanredno. Normalno da su i onda postojali problemi. Nije to bila jedna istočna Nemačka da ste pili, što kaže, sve ono što ste želeli. To je bilo samo nalog. Tamo je njima bio problem da naprave što bolji
plan priprema, jer kaže, ako hoćete idete u Keniju, idete u Keniju. Ako je tamo najbolje, idete u Meksiku. Ako ovde najbolje, idete tako. A ovaj, sad imali smo, pošto ja voleo da idem zajedno sa mojim trenerom, mi smo išli u tu Formiju. To je olimpijski centar italijanske atletske ovaj, federacije. On je negde između Rima i Napulja. Jedno fantastično mestašće, neke veličine, ala Makarska ili tako. I to divno, pored mora, sa uslovima, fantastičnim tartanom. Onda tu su bile sobe i odmah je bila i klopa tu. Tako da uveče u 10 sati zatvaralo su se vrata, nije mogo niko da izlazi napolje u grad. Ili... Tako da je bio jedan ritam spartanski ovaj, život. I onda su ovde malo neki naši, jao, pa otroši problem devize. I onda je postao daleko manje nego danas. Ovaj, pa kaže, što on daje devize, pa zar mu nije isto u Makarskoj možda ili u Splitu tamo, imamo iste ustoje. Međutim, tajna je bila u tome što smo mi išli u Formiju zbog toga što tamo dolaze najbolji svetski skakači u skoku dalje. I onda smo mi jednostavno ovaj, krali njihove ideje, oni krali naše ideje, gledali šta on trenira, kako on povezuje, jer u samom skoku dalje vi 30% treninga skačete, 30% trčite, 30% radite otprilike teretan, u neku terete i jačanje. I onda smo gledali koje su to kombinacije kod njih. Oni su gledali ovaj, šta ja radim, oni mene snimali. Ja znam u Rusiji kad smo bili u Leningradu, pa oni su imali čoveka koji je bio zadužen za mene sa kamericom, sa krivem, tako. I on je non stop pratio. E sad moj trener, pošto je bio šaljiđija, kaže, a sad uzmi jedno, kaže, 5 minuta, pa kaže, vrti ovako rukama, da kaže, treba će im godinu dana da otkriju, kaže, u čemu je tajna ovaj, tvog skoka. Zbog čega to radite? Montreal je taj koji vam je doneo i sjajan prijem ovde u zemlji i kada, pretpostavljam da je tada i Tito vas primio, jer je znamo da je u to vreme primao i sportiste, ali što je važnije, da li vam je tada već krenula i neka stipendija vezano za sport? Jeste, onda sam ja dobio i stipendiju. Normalno doček posle 8.40 bilo je fantastičan, to je kao da ste... Kao sad kad se naši vraćaju s tim što onda nije bilo ove terase čuvene. Ali ovo se skupio ceo ovaj, beogradski krem i taj politički društveni koji su došli na aerodrom tamo. Doček, čuda, levo, desno, pa posle prijem kod predsednika. I tako da je to bio jedan veliki događaj. Jer sami tim što je stvarno ta vest da sam ja skočio taj evropski rekord i najbolji rekord na svetu u normalnim uslovima na nivou mora, on je prošao kroz celu planetu. Ja sam gledao i sve ove novine svuda se pojavljivao. Moja slika u skoku, kako ovako redi, kaže Jugosloven, kaže Nenad Stekić, kaže osvojio to i to. Tako da je to bilo divno. Ali s obzirom da ste odrasli u Beogradu, onda vam je jasno da kada postignete neki uspeh, onda postajete i deo krema. Da li su tada usledili neki pozivi? Da li ste tada počeli da se krećete među ljudima koje ste tada možda posmatrali samo onako u gradu? Pa jeste, ljudi vas onda počinju da vas prepoznaju. Sami ti što sam ja imao neke svoje lične performanse u smislu što se bavio muzikom, imao sam svoj sastav, pa čak do 17. godine ja se razmišljao da li da ostanem u sportu ili da pređem u muziku skroz. Međutim, srećom nismo imali para za instrumente, pa sam ja krenuo ovom lakšom stranom i ostao sam u sportu. Tako da je, da osvajanjem tog fantastičnog rezultata sam maksimalno bio primljen. Onda sam primljen i zbog toga što sam pozivan u emisije da sviram, pa onda se spojilo, pa onda simpatično izgledao i tako dalje. Neka harizma se stvorila oko mene i da, naročito zbog toga što je uvek bilo da svi vrhunski sportisti nisu bili iz Beograda. Malo ih je bilo u Beogradu. Uglavnom su dolazili sa strane, pa onda su oni verovatno grizli stalno. I, međutim, ja sam jedan, ajde da kažem, autentični Beograđani, rođeni, koji je uspeo da ostvari to i to mi je dalo neku priliku da se družim sa, ajde da kažemo, ondašnjim facama nekim. Ko su bile ondašnje face? Sad, evo, možda mnogi ne znaju, mogli ste da završite konačno u Ribljoj čorbi, s obzirom da ste i sa Borom Đorđevićem u jednom od njegovih bendova povremeno nastupali, ali ko su još bile beogradske face ili uopšte face u gradu? Pa, ko je bilo? Pa, bilo ih je mnogo, ne znam sad, da ne spominjem svakoga. To je vreme, sad ću, znači, između 70. i 80. godine.
To svi oni tipovi, ako hoćete da pročitate na internetu, vidjet ćete koji su to. I evo konkretno sa Bojanom Čorbom, kad sam ja bio opredeljen pri kraju, to je već bilo 19 godina sam imao, kad sam definitivno odustao od muzike, onda je on došao kod mene i rekao mi ima neka, to je Đorđe Karaklajić, pravi je neku emisiju u Domu sindikata. Pa kaže, ajde, znamo da ti sviraš gitaru, ode, ajde. A ja, on je onda imao Suncokret, valjda, ili Grupa zajedno. Grupa zajedno, da, da. Pa su onda dolazili kod mene tamo u stan, tamo da malo treniramo, da probamo. I baš se sjećam, Bore, kako je on, ajde, šta hoćeš? Pa ja sam voleo Beatles-e i Jose Feliciana. I onda ja tu sam dobro to radio, svirao, pevo. On meni je počeo da svira Kara Mustafu tamo. Ja kažem, ej, Boro bre, šta ti je bre, Kara Mustafa? Međutim, čovjek je bio totalno u pravu. On je imao svoje originalno, on to je bilo originalno izdanje. I on je sa tim gurao celu svoju karijeru i napravio fantastično. Ali Bregović vas je pohvalio od nebi. Da, i Brega se pojavio. I on je bio onda mlad, koliko je imao, ja mislim da je godinu dana stariji ili mlađi od mene. I on je pojavio sa tim, pa kao, ovaj mali nije loš. Tako da je to iz tog vremena bilo interesantno to sve. Ali bi za one koji sada iz ovog vremena prate sve to, bavili ste se muzikom, uspešan atletičar, međutim, škola je morala da se završi. To je negdje bi imperativ. Moj otac Džibojin, on meni rekao, Neno, ti kaže, skači koliko hoćeš, ti kaže, to je tvoj deo zadovoljstva ili šta ti smatraš da je to, a ovo je ti meni moraš da završiš fakultet. Ako si glup, prihvatam i to. Ne moraš da ideš, ali onda mi kaže odmah, ja tata glup sam za ovo, ja ne mogu. Ali osnovno je ti meni završiš fakultet, a usput se bavi sport. Tako da sam ja diplomirao na ekonomskom fakultetu, da ispunio sam i tu njegovu želju. I mislim da je to sasvim normalno, da se radi samo o organizaciji vremena. Da nije to nikakav, niti sam ja previše pametan, niti ovo, nego jednostavno uspeo sam da uskladim to vreme. Ja ne mogu da razumijem sada ove nove, ajde da kažem, sportiste, jao, kao ne mogu, jao to. Pa imaš slobodno 10 sati dnevno, a ako hoćeš da spavati. A ne, zaboravili ste na računare, zaboravili ste na televiziju, na ono što propa. Ali može, kad imate neku želju da ostvarite, uvijek će da naći to. Kada ste shvatili da je već vreme, što bi rekli, da okačite sprinterice o klin, da je došao kraj aktivnog bavljanja sportom jer ste u sportu ipak ostali? Pa ja sam zadnje takmičenje imao sa 40 godina. Ajde da kažemo da sam, ja sam i svetski rekorder za veterane za godište između 35 i 40 godina. Skočio sam sa 40 godina na Zvezdinom stadionu, organizovao sam svoje posljednje takmičenje i skočio sam 7.45 i to još uvijek važi kao svetski rekord za veterane od 40 godina. I obični ljudi, Amerikanci čak do 25. 6. jer oni su suviču u biznisu i tako dalje, oni naprave olimpijadu, uspeh i odmah idu da to pretvore u pare. Međutim, ja sam radio nešto što sam voleo. I onda sam pokušavao maksimalno koliko mi to mogućnosti normalno dozvoljavaju da taj moj lepi deo života potraje što duže. I onda sam izgurao tu do 40. i onda sam rekao, ej, već je dosta, trebao bi da se povučeš samim tim. Što je najgore što sam ja u 40. godini pobeđivo sve ove naše deljaše. Pa onda sam sebi kaže, pa ti si stvarno i dosadio i nima i samom sebi svim ostalim povuci se. I onda sa 40. godine stvarno sam se povukao i išao drugim pravcem. Radio malo u Atletskom savezu, pa iz Srbije, pa bio generalni sekretar, pa onda bio direktor dve firme, jedne iz Slovenije i jedne iz Hrvatske. I onda sam se vratio na Zvezdin stadion, zamolili me, ajde, hoćeš da budeš generalni direktor sportskog društva. I onda sam bio generalni direktor sportskog društva i evo sad i završio se na kraju u Ministarstvu rada
radim kao interni revizor, znači ono što sam se školuo, što me otac Živojin terao, evo sad pri kraju karijere, što kažem. Ali ja sad gledam kada pričate o svemu tome, da je to bilo negde u svetu, u nekoj drugoj državi, u neko možda i drugo vreme, vi biste živjeli od slave koju ste stekli, pa čak možda i samo jednim skokom, a ne u sve zlatne i srebrne medalje koje ste osvajali. Pa verovatno, ajde da kažemo, da ne kažemo samo Srbija, ajde da kažemo Jugosloveni, sve je to taj, što kažemo, balkanski bućkuriš. Oni ne cene mnogo sebe. Oni uvek više cene, što kažu, van. Najgore je biti najbolji u svom selu. To je ona stara izreka. Tako da mislim da je to jedan od razloga što se sve i tako dešavalo. Jer ja gde god dođem, ja sam ili Herr Stekić, ili Signor Stekić. Tako da nešto što se ceni kod nas, mislim da mi imamo tu, ajde da kažemo, genetsku falinku da... Da ono naše što je dobro... Da stečemo sve što malo počne da viri iz proseka i to jeste tako naša osnovna karakteristika. Zašto nikada niste razmišljali da budete trener? Da možda ovo što ste rekli, postoji mnogo klinaca, mogu slobodno tako da... Jer su to zaista deca koje treba vrbovati, koje treba usmeravati, u krajnjoj liniji odvajati od računara i od tih imaginarno... Oni će preimaginarno skakati. Je, tako je. Pa evo ja imam isti takav problem sa mojom čerkom u srednjem, Andreja. Ono jednostavno 10 sati, po 15 sati je moguće da sedi, da se ne pomeri ispred kompjutera. I ona je čak, moj trener je govorio, ajde dovedi mi ćerke na stadion, ja ih doveo i ona je imala bolje rezultate, Andreja bolje rezultate nego ja u njeno dobe, imala je onda 13-14 godina, na 100 metara bolje rezultate nego ja kao muškarac. I on kaže, pa ona je fenomenalna, tamo je taj... Međutim, posle 2-3 meseca, neću tata ja to. I nema onda. Ako imate vi tu situaciju da ja moram da je uhvatim za ruku, ajde idem, nema od tog posla ništa. Ali sam video da ona na kompjuter kad sedne, ona možda bude, što kaže, 50 sati. Ali s druge strane, možda je i to neko, ajde da kažemo, predeljeno. Ona je na kompjuteru naučila da čita i piše korejski jezik. Mislim, totalno neke neshvatljive stvari. Ali vidiš da ona, znači da nije to, što kaže, bacanje vremena tek tako. I ona sad je stvarno slaćemo i na usavršavanje u Seul i tako dalje. I ona je ušla u tu neku svoju priču. Ja sam čudo. Ja kažem, kako si uspela da naučiš to? Pa kaže, tata, morala sam preko engleskog, preko srpskog, kaže, je mnogo teško. Kaže, drugačije, kaže, je spoj u glavi, kompozicija totalno drugačija, preko engleskog lakše. I ona na tastaturu ima sa njihovim hieroglifima korejskim. Mislim, čudo jedno, jasno. A ja sve to neozbiljno, onako vidim, ona muva se tamo, tek onda se vidim da je to stvari ozbiljna stvar. Tako da... Da, eto, tako, to je to. Mnogi vas viđaju i na modnim revijama, pa evo ja bih da pomenem i Jasenku koja je zadužena za taj deo vašeg života. Pretpostavljam ona pista nekako malo asocira i na taj nastup. Pa to jeste, fali još ona jama za doskok, ali ta pista asocira. A sad ću vam reći, ta pista mene asocira najviše. Mi smo negde od 75. do 80. u Italiji izmislili taj skok u dalj koji smo mi organizovali u glavnoj ulici, na primjer, Rima. Ili bili smo tamo u Padovi. Pa u centru Padova tamo gledate ono iz 12. veka, levo-desno, i sad ovdje postavljena je ovaka drvena, to je kao ta pista drvena, i na kraju u skoku dalj sve je to namješteno. Uveče u 8 skupilo se pola grada, sedi tu, gledaju, bio skok u dalj i takmičenje. Onda je bio neki moj konkurent, Evanđelista, se zvao Italijan, ako zgodnikav. I onda mi stalno vodili borbu, da li će on kao mene da pobedi ovo, ono. Ja doduše bio malo stariji. I to su bili dueli strašni, a to ljudi sede ovako na pola metra od nas, gledaju nas kako prašti to, a to je bio drvena podloga, to je konstrukcija ta pravljena, pa onda stavljen tartan i to kad trčiš, to se čuje strašno. To je fantastično za promociju. To je za promociju bilo nevinje. I tu Italijani su fenomenalni. Oni su to organizovali,
Oni su uvek to i pošteno plaćali i kaže Stekiću da imaš toliko para da dođeš ovde, da se pojaviš, da to i tako dalje. Eto, zašto nikada niste želeli da to pokrenete ovde? Šta je to što vam je negde ubilo volju? Da li okolina, da li upravo ova surevnjivost ljudi o kojoj pričamo? Takva je okolina, jednostavno ona nije prepoznavala to. Za mene bi bilo normalno da sam mogu da radim i kao trener, tako. Sa toliko iskustva, sa toliko skokova, sa toliko poznavanja velikih takmičenja, velikih ljudi. I ljudi u krajnjoj tako. Međutim, kod nas postoji sve nešto onako obrnuto što bi trebalo da bude. Kao što me neki pitaju, ti radiš u ministarstvu rada, kažem ti nisi u ministarstvu sporta, gde bi... Pa ja kažem dobro, ja sam polivalentan. I da kažemo, ne samo po sportskim opredeljenjima, već i po obrazovanju fakultetskom. Tako da meni je žao što ova sredina opet ne prepoznaje prave ljude i trebalo bi i nadamo se da će doći neko bolje vreme. Pa doći će. Mi sa tom verom idemo u bolje sutra, ali tako? Tako je. Ja ću vam se zahvaliti na ovoj divnoj. Zaista smo imali prilike da slušamo nekoga koja je mnogo prošao, dosta postigao i evo, za mlade da kažemo, kao što ste i rekli, sve što se želi može da se postigne. Tako je. Samo je važna je volja, važno je opredeljenje i važna je, ajde da kažem, ona sitna moja volja da doživim, da možda vidim uživo nekog svog naslednika koji će preskočiti u daljinu. Jer ne završava se svet na meni, nadajmo se na tim mladim koji će doći.